odmah znam da će valja tijela. Ćao, Maro. Zdravo, Zlatice, dobroveče, svi je kolač sa piletinom. Kako si mi, šta radiš? Sjajno, evo, kanimo se, samo da znate, već 6 dana da snimim ove recimo. E, ajme da počnemo onda. Nešto slično smo pravili, slično ali različito. Dakle, piletina... To je ono što sam već jeo. Jesi, jeo si, ali imamo i sličan recept, ali objasnit ću u toku. 400 grama pilećeg filea, samo da malo dodam zejtina u šerpu, jer ćemo da pržimo pilence. Inače, ako ste primetili, dragi gledaoci, prešli smo sada na ovu stranu, prestupe ovde, sad ovde. Dobro, to će još malo tako da bude. Pa ćemo uskoro preći nešto novo. Uključujem ringlu na peticu. Seckam piletinu na kockice i ubacujem da se prži. Koliko reči ima piletina? 400 grama. Meso se već nekih 5-6 minuta dinsta. Jedan, pa malo poveći čem belog luka. Uja, prilike koliko je to normalno? Ti na 3? Dva su čena belog luka. E, seckam i ubacujem tamo. Dodajemo začine. Prva tura, malo soli. Malo bibera. I sada, prva stvar, 4 dl pavlake za kuvanje, neutralna pavlaka. Ako imate pakovanje od pola litra, možete i to da dodate, nemojte onih 1 dl baciti. Dakle, sipamo. 6 dl vrele vode, pravimo supu. Vrele vode? Vrele, vidiš, ključale. Viš kakva je vrela? Jedna kockica supe, ovog puta pileća, ali možete i od povrća, ne pravi nikakav veliki problem. I razmutimo kockicu. Sada ovo vruće što ste smučkali kao i ja, sipamo u šerpu. I kad krene polako, sad će ovo za 1-2-3 minuta da počne da vri. Kad bude krenulo da vri, dodajemo makarone u ovu šerpu, dakle sve pravimo u istoj šerpu. Koliko ima makarona? 400 grama. Ovo su koje? Trakaste makarone. Tagliatelle? Nisu to tagliatelle, tagliatelle su dugačke. Dobro, pitam samo, ne znam. Sipamo makarone. Čekaj, ja ću ovo lepo rukom, brate. Pošto se inače radi. Evo ja ti bacim. Kim gde ima, to ste i prostite. Ali ćemo dodati još malkice vode. Zato što nisu sve makarone iste. Dakle, dovoljno da pokriju makarone. Koliko je to sad bilo? 400? 0,4? Nije, manje je bilo. Manje je bilo. I sada ostavljamo ih da nekih 10 minuta dok ne omekšaju. Ne moraju skroz da budu kuvane. Spanać. Sveže. Makazama. Makazama, pa jeste. Blagomeni. Zašto? Šta je to? Ubacujemo ovako kako jeste. Ja ga usput samo čistim od ovih pantlika. I ubacujemo spanać. Koliko ima? 100 grama. Dakle, ove velike liske slobodno usecite. E, čekaj, palimo reru. Na koliko? Na 150. Dvesta grama kačkavalja. Samo ću otprilike da uzmem, evo ovako, dva. Kako se to zovu? Nisu prstohvati, nego dva puta. Zahvata. Zahvata, bravo, falila mi reč. I, znači, ova prva faza kuvanja je gotova. I sad, pošto sam ja umeđu vremenu probala, pa ću dodati malkice još soli. I muškatni orah. Možete ga rendati ako imate u komadu ili
leven je već kupljen u teglici. Dakle, nema gramažu, nego po ukusu. Isključamo ringlu. Promešamo. I prva faza je gotova. Malo zejtina. U posudu. Samo. Šta? U tu posudu. Da, u posudu koji se peče, pošto ćemo sada prebaciti makarone u veru, da ih zapečemo. Malo samo. A ima li naziv ovaj recept? Marine, super sočne makarone, ne šalim se. Aha, makarone, piletine, spanać, pa zovi ih kako god hoćeš. E, i sada polako ćemo ovaj sadržaj ceo da izlijemo. Za pečene spanačke. Nisu spanačke, nemoj ih molim te nazivati. Spanačke. Špinatke. Ne, Zlatko. Pa ne mogu se tako. Dajem predloge. Kremaste makarone sa spanaćem i piletinom. I piletinom, da. I pavlakom. I najbolje u naslovu staviti sve sastojke. Sa malo soli, muškatnog oraha i rendanog sira. Ono, sve odjedno. E, super brzi ručak, nemoj zavitlavati. A sličan recept smo imali. Ja ne znam da li se ti sećaš, ali ja... Sjećam se. Mislim da je bio bez piletine. Dakle, ostatak ovog sira kačkavalja ili šta god imate preko ovih makarona. I ako me pitaš koje su mi lepše, ove ili one... Ove. Ja se ne sjećam. One su bile bez mesa. Ono su one koje ti ne voliš zato što su klot bez mesa, a koje deca vole. Zaboravio se, Zlatica. Uglavnom, zaboravio se. Pa recimo da smo skoro 400 recepata snimili. Jasno mi je, ni ja se svega ne... A najveći... Ajde, možda nije svi 400 sa tobom, ali ja sam 400 recepata snimio. E, slušaj sad, ubacujemo odmah u rernu. Dakle, dovoljno dok sir potamni, 15 minuta, ne treba vam više. Pazi, čuvaj se. Dakle, posle 15 minuta... Gotovo. Wow, špinatke. Kako si ih nazvao? Špinatke. Nemoj, molim te. Vidiš kako su lepe, divne, kremaste. Jel ovo sad vreme za degustaciju? Pa, ako ne misliš da se spržiš, moš odmah viljušku, pa boc, boc. Vidimo se, Mara. Ćao. Dobro večer, poštovani gledaoci. I sa moje strane. Sa vama, Marina i moja malenkost. Ja, Zlatica. Zlatko. Vreme je za istinu. A istina kaže ovo. Cela kuća miriše u ponoći na ovaj divni miris. A najviše od svega ovaj beli lukac. Što volim, da, bravo. Beli lukac. Beli luk se osjećam. E, ajmo sada. Ajde, dok on to isprobava, da ja vama kažem šta imam. Dakle, 40 minuta, 45, super ručak. Sve ste uklopili, malo testenine, malo piletine, malo sira, malo spanaća, greške nema. I, šta kaže Zlatojko? Mene je. Evo, ja ću da probam sam od sebe dok ti pričaš. Mene je iskreno bio zaplašio onaj spanać. One liske onolike. Stvarno sam mislio, to ću sad biti, ono neće da se vidi, ono mislim, vidite. Ono ništa, to je stvarno savršeno. Ovo je odlično jelo. Ja jedva čekam da naiđe jelo i da mogu Marina ne kažem, ovo veze nema. A Marina, zna u kom čuču grmezec toga, tako to i bira. E, ali dok ti jedeš, slušaj, ne smijem da zaboravim. Rođendanske čestitke. Aha. Prvo, za veliku princezu. Eto, propasti mi čestitku da ispod i počinu. Izmijeni dušo. Nako, srećan ti rođendan. Tetka i tečan misle na tebe. Žele ti da budeš uvek zdrava, da budeš srećna i da ti se sve želje ispune.
Imam još jedan rođendan, ona je još mala, pošto je oktobar mesec rođendana. Malo je tari. Ali ti kad porasteš, bit će ti zanimljivo, sad si mala. I za tebe sve ovo važi. Ljubimo te puno, puno, puno. Budi dobra, slušaj roditelje. I budi zdrava i srećna Mogu li ja jedan rođendan da čestitam? Kad Možeš. sam već u kancelariji. Ajde, oktobar je stvarno pun rođendana. Mojoj najbitnijoj snajki na ovom svetu, onaj, druge ja ne znam, ni ne upoznajem. Onaj, bio je rođendan prekjuče, pa sad rekao je to da ovekovečim to za stalno. Meco, srećan ti rođendan. Iako je tvoj muž rekao da se to više ne čestita, ali eto, ajde, neka bude. Šta znaju muški? Uglavnom, to je to. Uglavnom... Uglavnom, budite nam svi živi i zdravi i srećni i zadovoljni, nek nam se sve želje ispune. Deci sam morala, Mecka, nemoj da zamariš, ali deci sam morala, pošto deca pričaju o nama, znaš. I onda, eto, prosto. Meca ne priča to na... Ne, Meca nas samo gleda, beže pokati. Šalim se, Mecka, nedostaješ nam puno. Pa što nedostaješ? I što kaže, Zlatojko, ne valja te Ho! ručan. Znala sam da mi, dok se ladiš, daj mi malo. Pa hoćeš da krkaš još malo? Neću. Ali ovo je moja savršena kombinacija. Ovo je stvarno odlično jelo. Koliko je bilo sad u redni? 10 minuta, 15 minuta je 15 bio u minuta. redni i nekih pola sata sve zajedno. I sad, ne znam kako će Zlatko da smontira, spakuje sve to, da vas ne buni ono oko vode i koliko vode ima, dovoljno da pokrije dakle testeninu. Kažem, zavisi od, rekla sam u snimku, zavisi od sorte makarona koje koristite. Neke traže više Hoćeš vode, još da neke kisem manje. pojela? Neću, dosta mi se. Ja se spremam za more. Nemaš komentar. Dobro. Nije ni nova godina, ja se za more spremam. Kako je ovo dobro? Znam. Uglavnom, ako želite još jednu varijantu ovih makarona samo bez mesa, i to imamo. A Totalno one, drugačije. da, potpuno, one ti se ne sviđaju, ove obožavaš, znam. Tako da, Ne kam se oni. to su one što su te smorile zato što nema mesa. Zaboravio si. Da, ali ne sjećam se ukusa, ali znam da je garantovana drugačija zato što su ove presavršene. Dobro. Čiribu, čiriba, tanjir otišao, nema ga više. Najbolji si od sve dece. Eto, sve sam pojavio. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče nas. Hvala vam što ste gledali još jedan recept. Sledeći slatko nešto, odmah da... A ti si... Gdje se završilo? Jesam, Dobro, slatko. jel Znači, mogu ja da sad snežo, kažem nešto? izvini. Hvala vam što ste gledali još jedan recept. Ugodan dan, ugodan večer svima koji nas gledaju, pa čak i oni koji nas gledaju, a po ceo dan samo psuju i komentarišu negativno. Budite zdravi, veseli, čuvajte se, pazite se, nosite maske. I šta još? To je to. Ostanite zdravi, da se nadamo da će sa ovaj krkljanac brzo da prođe. Da se Da. normalno... Sljedeći recept sa maskom. Ne pada mi na pamet. Nosim je u vrtiću, nosim po prodavnicama, nosim napolju. Neću. Evo neću. Neću. Ok, to je to. Ćao se. Ćao svima.